Ratko Šojić. Aha. Možda ste već čuli za mene, a? Pa nisam sigurna. Pa ako ste pratili te događaje na političkoj sceni. A, to. Pa ne baš. Jedan mali prezent za vas. Kakav prezent? Eto je moj program kako da se izađe iz ovu krizu i tako to. Ovo je banka, gospodine, prezente ne primamo, bolje da pređemo odmah na stvar. Dobro, ovo je moj rođak, gospodin Stojković. Pruži ruku. Drago mi je, Tihomir. Drago mi. Daj podsjetnicu. Izvinjavam se, zavreš. Evo, izvolite. Hvala. Milo ti je. Da, milo mi je. I on je zainteresovan. Aha, zašta? Pa za te pare. Aha. Da, vrlo sam zainteresovan. Možete da skinete šešir? Molim? Pa ako vam je vrućina. Ne, ovdje je vrlo prijatno kod vama. Skidaj, bre, taj šešir. Što, bre? Će gospođice da pomisli da si ćelav. Da imaš neki cem na glavi. Da ne neku dezinformaciju. Skidaj šešir. Kako bi dezinformacija? Deformaciju sam rekao, rođo. Skidaj šešir kad ti govorim. Dobro, da čujem o čemu se radi. Radi se o pare. Pa podižete ili ulažete? Podizamo. Aha. A koliki novac? Sad ćemo da vidimo. Rođo, tebi dođem 40.000. Da. Plus onoga lamunju da skinem s vrata 40.000. 12.000 za bilboderi. 14.000 za još malo bilboderi. Ona struja. Ona dolje đubre. Hajka, 450.000. Ostale kućne potrebe. Tuđe. 250.000 je... Evra? To je za prvu pomoć. Aha. A vi imate račun kod nas? Imam. Rođo, Ćuti. kakvu hajku, bre? Ne smetaj gospođici da radi, bre. Čekaj, bre. Podizaš 251, mene davaš samo 40. Imam ja preče posla, rođo. Rođo, krokodili mi gladni, ti će ideš na hajku listice. Ma, rođo, ponašaj se ko gospodinu u banku si. Izvinjavam se, gospođice seljak. Kakva hajka, krokodili gladni? Ma ne radi se o tu hajku, govedo jedno. Treba da dignemo aferu. Pantić je u ćorku. Koja afera? Izvinjavam se, gospođice. Ćuti. Molim. Vi na računu imate 3 evra. Jesi čuo, Stojkoviću? Samo 3 evriće. Aha, a vi to znate? Znam, gospođice, nego ne znam, Stojković. Stalno nasrće na mene, ko da ležim na pare. Čuo si, Stojkoviću, samo 3 evriće. Pa ne znam odakle ćete da podignete novac. Od kredita, gospođice. Pa vi stalno reklamirate taj beskamatni kredit, ovo kad mali Radovica i onaj troglavi Arapin, ono, kad kupuju oružje preko vašu banku. Jeste, dobro. Znači, vi želite kredit. Kredit, ja sam već ispunio formular sa moje lični podaci, to je tu. Aha, 250.000 evra. Da, a vi ćete da mi kažete kolika treba da bude hipoteka da bi mogo da digne toliki kredit? Pa ne znam, da vidim šta imate od nepokretnosti. Pa tu piše. Aha, 3.000 kvadratnih metara građevinskog zemljišta. 50 evra kvadrat. To će da ode ovako. I odmah imate 150.000. I kuća na placu. Kuća sa bazen. Za kupanje. Za kupanje? Rođo, kolike su dimenzije onog tvog bazena? Veliki je bazen. Mogu da se kupaju dece, mogu i matori. Čim odu krokodili može. Čekaj, bre, alo, bre. Ma od koje, bre, ti to bazen govoriš, a? Rođo, bre, nemoj da si geđa, bre, Rođo. Ma čekaj, bre, ti li to moju kuću, moj plac i moj bazen spominješ? Rođo, pusti me da radim s gospođicu. Ma ti li, bre, moju sirotinju turaš na hipoteku, a kredit uzimaš ti? Bre, Rođo, ali si seljak, pusti me, posle će se dogovorimo. Lele, majko, skok sam se ja uvatio u kolo. Pa ja ću šlokiram, bre. Šta mu je? Po stresu. Lele, pa pod stresa me, bre, sam se tresem, gospodice, pa će me strefi neki frak, bre, jao. Čekajte, pa od čega stres? Ma ne osvrćite pažnju, zbog hipoteku tu. Kako te